Izgradili smo sistem za dovođenje stranih investitora. Srbija je donela više od 2 milijarde evra investicija tokom prošle godine. Juče, prekjuče je Wenji Bao na najvećem tehnološkom i privrednom skupu u Nemačkoj i u Evropi uopšte, to je Hanoverski sajam, rekao da je Kina obezbedila 116 milijardi evra investicija prošle godine. Srbija je po glavi stanovnika prvi put u poslednjih 20 godina obezbedila više stranih investicija nego Kina, nećete verovati. Obezbedila je više investicija nego Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Slovenija i Mađarska zajedno. To i dalje nije dovoljno. To je veliki uspeh, to ste vi uradili, ali to nije dovoljno. Nama je potrebno još mnogo više.